Da sam danas veoma srećan što sam ovde sa vama i što otvoram ovu deonicu od 15 km i 15 metara Vinarce Đorđevo. Otvorili smo nedavno Vranjska banja Ristovac, otvorili smo pre toga Bujanovac Bukarevac i uvek sam se pitao, a zašto to sve ne spojimo? Koliko nam to još kilometara nedostaje da bismo od Niša do granice sa Makedonijom imali dobru prugu i da možete za 40 minuta da dođete vozom do Niša i da za 2,5 sata budete u Beogradu, a ne duže. I onda sam video da ovo ima jednu dobru stranu. Kada radite posebne sekcije, a vidite da vam nedostaje još 4 deonice da uradite u ovom južnom delu, onda i to morate da napravite. Izračunali smo da za tih 340 km na koridoru 10 nam nedostaje još oko 700 miliona evra i u zahvalnost ruskim železnicama koje zaista dobro i vredno rade, koje ne kasne ni jedan jedini dan, svi nam probijaju rokove. I koliko sam ovde zbog toga srećan, zato sam već vikao bezbroj puta i danas ću da vičem ovamo na izgradnji autoputa, zato što moramo da ih ubrzamo. I ne vičem zato što volim da vičem, već vičem zato što se borim za vaše pare, zato što se borim za rezultat, zato što se borim da nam daju ono što ste vi platili. Ali želim da se zahvalim našim ruskim prijateljima koji zaista rade dobro da završimo u suficitu. Predviđeno je bilo da na minus u kasi, predviđeno, i bilo bi dobro u skladu sa planovima koje smo napravili sa MMF-om i u Skupštini Srbije, a tad su mi u Skupštini govorili nećete moći da imate dobar rezultat, a dobar rezultat je predviđen na pola milijarde evra deficita u prva 4 meseca, a mi ćemo imati suficit u budžetu, dakle više od pola milijarde evra smo ili uštedeli ili zaradili. I od toga ja vam danas govorim, pošto znam predviđanja za drugu polovinu godine, pokušat ćemo da iznenadimo sve, da uz vraćanje svih obaveza od ranije ovu celu godinu završimo u plusu. A to znači, dragi prijatelji, pre kraja godine povećanje plata u javnom sektoru, povećanje penzija, to znači, dragi prijatelji, povećanje minimalne zarade i za vas koji radite u privatnom sektoru, a gde dobijate minimalac. Dakle, svako će, zahvaljujući odgovornosti i ozbiljnosti, ne države, država mora tako da se ponaša kada se građani tako ponašaju. Kada građani pokazuju odgovornost, kada građani kažu ne verujemo onima koji nam nude laka rešenja i laka obećanja, nego kad građani kažu znamo da samo teškim radom nešto može da se postigne, e onda možete da dođete do ovih rezultata. Ako je moguće posle, da zamolim ljude iz Srbija voza, da i one koji nisu putnici, jer ovde ima više od 2000 ljudi, da samo uđu svi da vidite kako nam izgledaju vozovi. Ovo su vaši vozovi, ljudi. Koristite ih i koristit ćete ih još više. Ovako lepe vozove nismo imali. Ovakvu prugu već 52 godine nismo imali ovde. Sami da uđete da vidite kako... Ja sad kažem, dobio sam izveštaj Beograd, Vršac, 40% uvećani prihodi, 40% veći broj putnika. A kada napravimo novu staničnu zgradu u Beogradu, pa imaćemo 200% više putnika. Ljudi još ne znaju. Ljudi ne znaju koliko smo toga postigli i šta smo uradili, ali još mnogo toga je pred nama. Vama hoću da se zahvalim za trpeljivo strpljenje, ali i za odgovornost, za vredan, marljiv rad i veliki trud. I hoću da vam kažem da ćemo polako da premrežimo Srbiju i autoputevima, svim onim što nismo uspeli u prethodnih 50 i 100 godina. Dakle, konačno će kroz Grdelicu da prođe autoput, makar ja izgubio sve glasne žice, jer znate kako je, nekad morate pritisak i tako da vršite. Zoranu sam ubećivao da ovi naši neće na vreme da završe Levosoje Srpska kuća, nije mi verovala, ali tako bilo, Zorana? I sad smo videli, sad i ona zna da sam bio u pravu, znao sam ih sve. I sad moramo da vičemo i sad ćemo da negde da raskidamo ugovore, negde da ne raskidamo, ali narodu rezultati moraju da budu isporučeni. Mi smo izabrani da bismo se borili u vaše ime i to je ono što ćemo da nastavimo da radimo. I mislim da je...
I hoću jednu stvar da vam kažem. Nemojte da vas plaše neki različitim izjavama kako će da prave nekakve nove države na uštrb naše teritorije. Mi reagujemo mirno, mi reagujemo strpljivo, trpeljivo, ali verujte mi da ćemo ništa tuđe da uzimamo, nećemo, ali svoje nećemo nikome da damo. I sačuvat ćemo mir i sačuvat ćemo stabilnost. Želim infrastrukturi, želim železnicama Srbije u celini. Srbija vozi još mnogo dobrih rezultata. Želim vam da osetite napredak koji ste zaslužili, a evo ja sam vam sad rekao da ćete ove godine to osetiti, ali bukvalno svi građani, bukvalno svi građani, i mislim da ćete moći da se ponosite svojom zemljom i uzdignuta čela da kažete ja sam taj i taj čovek, iz Srbije dolazim, Srbija je na dobrom putu, postaje sve bogatija, normalna, pristojna i moderna zemlja. Još jedan put hvala na ogromnoj podršci, hvala na veri u rad i hvala na tome što se borite uvek za budućnost Srbije. Živela Srbija! Jasna procedura kad vam kažu da biste samo znali, pošto sve svodite, pošto svi hoće da sve, aha, Vučić viče, zato je on diktator, a mi smo fini, pa bismo, ne, ti fini nisu nikad ništa uradili u ovoj zemlji. Ti fini su nam ostavili 52 godine da se ovde ništa ne napravi. Super, ja nisam fini, ja sam diktator, šta god hoćete kažete. Ali ću vam reći, pošto sad imam kontrapitanje, sad je u toku građevinska sezona. I sad vas ja pitam, a šta mi sad da uradimo? Da sad prekinemo ugovor, da sad raskinemo ugovor. Da sad raskinemo ugovor i da nam traje tender naredna tri meseca, prošla je građevinska sezona. Ili da probamo time što ćemo da vršimo pritisak na njih i time što ćemo da vičemo na ove naše da ubrzaju svoj posao, da taj posao završavamo. Šta ima narod od toga što će da čeka još godinu dana? Ja mislim da mi narodu treba da isporučimo autoput što pre, jer će to da znači više fabrika i u Grdelici i do Predajana, ali će to da znači više fabrika i za Lebane, i za Vlasotince, i za ceo Jablanički okrug. Ali ja mislim da je to smisao. Da li je smisao rezultat i to da li ću ja nekome da se svidim, da ja glumim da sam mnogo fin i stavim prst ovako i sedim u svojoj kancelariji dva sata, jeste videli što je dobar? Ne moram nikom da budem dobar i za nas to je rezultati. Neko će ovde doći za 20 godina, pa neće reći posle 50 godina nešto modernizujemo, nego će reći posle 20 godina, jer bila je neka vlada i Zorane Mihajlović i Aleksandra Vučića i nekih drugih koja je nešto radila u to vreme. Za razliku od tih mnogo finih i mnogo dobrih, te velike gospode, što mi svaki dan sole pamet o svemu, a kad ih pitate šta ste uradili, nisu ništa. A ja sam nisam znao da li da plačem ili da se smijem kad sam na demonstracijama video transparent, kaže, privatizovali ste i vazduh. A ja ništa nisam privatizovao. Ama ništa, ljudi. Ni jedna firma nije privatizovana. Ništa u Srbiji nije privatizovano. Sve su opljučkali, sve su uzeli. Mi sad gledamo da to popravimo, da nešto vratimo u život. Ja malo pre kad sam rekao, bit će povećane minimalne zarade. To znači da i ljudi koji rade u Juri, gde su niže zarade, moraće da povećaju radnicima plate. Ali to možete tek kada imate dovoljan priliv investitora, da ne biste uvećali nezaposlenost, nego da nastavite da smanjujete nezaposlenost. To je jedan kompleksan sistem. I zamislite, mi smo nešto privatizovali. I to više nikakvog smisla nema. A koji su to kilometar uradili, evo da vas pitam? Koji kilometar pruge su napravili? Šta je to što je urađeno? Pokažite mi kilometar autoputa koji su uradili. Pa mi smo otvorili Grabovnica, Grdelica. Sad ćemo da otvorimo, otvorili smo dole od Vladičinog Hana do Vranja. Sad ćemo da otvorimo i tih 26,5 km do kraja godine. Ima to da urade kako znaju i umeju. A da li ima problema? Pa ima problema. A šta da smo otvorili put, da smo druge delove završili pre nego Kosinu na Predajanama? Što da nam se ne bi sručilo na tunel? A ko je za to kriv? Pa neko mora da snosi odgovornost. Prvo, gledate da uredite, da ljudi vide rezultat i da dobiju rezultat, vršite pritisak, ako treba i vičete, nek viču i oni na vas, nikakav problem nije. Mogu i da psuju, ja ne mogu da psujem, ali oni mogu. I nije problem, ali ima da završe taj posao. A tek posle toga idu sve pravne mere da vidimo ko je zašta kriv i odgovornosti u našim i u njihovim i u svim osnovnim strukturama. I zato sam ja beskrajno zahvalan ruskim železnicama, što smo sve ovo uradili na dobar način, bez dana kašnjenja, bez apsolutno ikakvih trzavica i problema. Sve kompanije u našoj zemlji radile kao RŽD,
Ovde su radili valjda sa Ratkom Mitrović MBA i sa Telefon Kabel i mislim da su bili zadovoljni. Kao sa našim podizvođačima, dobro je da su naše firme angažovane. A ja ću čir da dobijem samo zbog Levosoje Srpska kuća. E, smije se Zorana. Zato je Zorana. Zato mi je Zorana kriva, jer sam je objašnjavao. Imala najbolju nameru, stvarno najbolju nameru imala. Kaže, šefe, došli naši sveće, to je kao, ej, znam ja njih. Prvo traže da dobiju te pare da bi pokrili svoje stare dugove, a onda traže novi posao da bi mogli da urade nešto na ovoj deonici. I sve sam bio u pravu. Sve sam bio u pravu. I šta sad vi da uradite? Najbolju nameru imate da zaposlite našu kompanije, naše ljude da zaposlite. Da sam znao da RŽD radi ne samo pruge, nego to, pa da zaposlimo RŽD da nam uradi i Levosoje Srpska kuća, to je koliko, 9,5 kilometara. Ništa posebno, mala deonica, čista, ravna deonica, nema problema s eksproprijacijom, ne vredi, kasnimo. E, zato sad reči idem o koordinisanoj akciji Albanaca iz Albanije, Albanaca sa Kosova i Metohije i Albanaca iz Preševa i Bujanovca. U to nema nikakve sumnje. Sad se tu postavlja nekoliko važnih pitanja. Prvo pitanje je da li one deluju sami ili deluju u koordinaciji sa nekim drugim ko dolazi bilo sa našeg kontinenta, bilo sa nekih drugih kontinenta. Postavlja se pitanje zašto sada i postavlja se pitanje šta su im prave namere. Mnogi od vas nisu me ozbiljno razumeli kada sam govorio na poslednja dva sastanka na koje sam išao sa predsednikom Nikolićem u Briselu. Ja sam Tomislavu rekao u avionu još, može da potvrdi, rekao sam mu i pre toga, da nikada nisam video Albance takve. Ja sam ko zna koliko puta video i Tačija i Mustafu i Kučija i sve njih. Ja ih nikada nisam video da su bili potpuno nezainteresovani za dijalog i rezultate dijaloga. I video sam i jedan drugačiji odnos prema Evropskoj uniji. I to sam rekao Tomislavu, po prvi put sam bio zabrinut za to. Sada vam kažem, zabrinut sam u smislu ne naše, već tuđe neodgovornosti. Ja nisam siguran šta je njihov krajnji cilj. Naše bezbednosne službe su našle tragove delovanja jedne strane službe sa službama, odnosno agencijama iz Albanije i iz Prištine. Ali to po meni nije dovoljno jer nije reč o jednoj od najvećih svetskih sila. To po nama nije dovoljno za ovakvu dozu samouverenosti i samopouzdanja koja dolazi od Albanije. Sa druge strane, moguće da je cilj sledeći, da svojim svakodnevnim izjavama o kreiranju Velike Albanije tu temu, i molim vas da i vi novinari pomognete da to objasnite ljudima, mislim da je mogući cilj da pokušaju da priču o Velikoj Albaniji u potpunosti legitimizuju, da se ljudi naviknu na nju, da postane normalno da se govori o stvaranju Velike Albanije, da više niko na to ne reaguje. Reagovao je juče komesar Han, oni su ga odmah optužili da on radi po nalozima Srbije, što je zastrašujuće. Što je zastrašujuće. Jer da smo mi govorili stvari koje oni govore, ta osuda bi bila mnogo teža, mnogo žešća od svih i evropskih i svetskih činilaca. Šta je naš odgovor na to? Ja mislim da je cela ova njihova akcija zajednička i koordinisana, zajedno u koordinaciji sa najmanje jednom stranom službom za što posjedujemo dokaze, da je to u stvari s jedne strane pokušaj legitimizacije albanskog pitanja, uvođenje dublje albanskog pitanja i u problem Makedonije i sa druge strane želja da se Srbija isprovocira da reaguje neodgovorno, ne bi li oni izigravali žrtve. Ubačen je i on uz Musliju u celu priču, da bismo mi od njega pravili njihovog nacionalnog heroja, da bi oni mogli da govore kako su im ugrožena ljudska prava i sve drugo. Nisu im ugrožena. Moj odgovor njima je da smo mi uradili i za Jonu za Musliju i za sve ostale građane Srbije, ponavljam,
upravo prugu Bujanovac-Bukarevac, da ćemo nastaviti od Bukarevca i ka Preševu i ka makedonskoj granici, da je to posao koji mi hoćemo da se bavimo. Da su novi putevi i nove pruge, a ne pretnje, naš odgovor. Ali ja ću u jednoj rečenici pokušati da im odgovorim. U zahvalnost Johanesu Hanu, što je smeo da kaže ono što svi misle, ali se negde plaše da kažu i iz Evrope i iz sveta, želim samo da kažem da, pošto je i on uz Musliju rekao, ako to pravilno interpretiram, ne mogu da citiram, nije baš neki intelektualac i akademik da bi ga citirao, dakle, Jonas Musliju je jutros negde rekao, kaže, i Vučić zna da će biti formirana Velika Albanija, ali to ne sme da kaže svom narodu. Ja ovde pred više hiljada naših ljudi samo hoću da kažem potpuno mirno, mi znamo šta je naša teritorija, imamo Ustav Srbije, nikoga ne diramo, nikome ne pretimo, svako može da govori šta želi, ali ne može da čini ono što želi i ne može da čini protiv ustavnog poretka Republike Srbije. Moj odgovor svima njima je, ne znam šta ćete da formirate i ne znam gde ćete da formirate, ali znam da na teritoriji Republike Srbije to nećete da formirate. I to vam je, za to vam dajem sve garancije i za to imate moju tvrdu reč, a dobro znate da i tekako držim do reči koje dam. I nisam slučajno govorio u Jasenovcu, u Donjoj Gradini, već tri puta za redom. Znam ja da ne mogu Oluje i Bljesak da se ponove na istoj teritoriji, jer sa te teritorije su Srbe proterali. Gotovo ih počistili u potpunosti. A svaki put sam govorio o tome, samo želeći da upozorim sve druge koji bi to da provedu u delo. Da treba da znaju da Srbija želi stabilnost i mir, ali Srbija nikome neće da dozvoli ni ponižavanje, niti otimanje njene teritorije. To je sve što imam po ovom pitanju. I njihovog lidera iz Bujanovca. Da, nije neki lider, osim što zastupa ono što neki od njih ili većina njih misli. Dobro. Videli ste da sam vodio računa o svakom slovu, a ne o svakoj reči. O svakom slovu koje sam izgovorio. Nikome ne preteći upravo zbog toga što dobro znam koliko su to teška i važna pitanja. Jer ja ću sada odem odavde za Beograd. Ali ja hoću da i Leskovčani i Vranjanci, ali ljudi koji žive u Bujanovcu i u Vranjskoj i u Bujanovačkoj banji i u Preševu se osjećaju apsolutno sigurno. Hoću da pomognem i našem narodu na Kosovu i Metohiji, gde nemamo efektivnu vlast u smislu bezbednostnih struktura još od 99. godine. Ali hoću i njima da pomognem da se oni osjećaju sigurnije i bolje. Ja bih dodao još jednu zemlju koju ste vi pomenule, ima tu još zemalje koje imaju svojih interesa, ali još jednu zemlju koja pokazuje za mene iznenađujuće interesovanje i o tome se nadam da ću uskoro imati priliku i sa njihovim liderom da razgovaram. Lider jedne velike zemlje, nisam znao da pokazuje toliki interes za Balkan. Znao sam da imaju interesa, ali toliki interes nisam znao. Imaju uticaj i na određene albanske partije u Makedoniji, očigledno žele sve veći uticaj u, rekao bih, albanskom korpusu na celom Balkanu. Vi ste rekli, ja ne bih da potvrđujem, a ni da demantujem. U svakom slučaju, želim otvoren razgovor po tom pitanju sa predsednikom te zemlje i da vidimo. Mi smo se spremili da samo čuvamo svoje i za to ćemo, verujte mi, biti sposobni. Za to ćemo, verujte mi, biti sposobni. Ja ovakve stvari ne izgovaram, a da u to nisam potpuno siguran i znam koliki stepen odgovornosti morate da imate da tako nešto kažete. Za mene je stepen agresije koji se čuje, osjećaj iz njihovih izjava gotovo neverovatan. Posebno prema Evropskoj uniji, ali to je ono što sam osetio i u Briselu, kao što vam rekao kada sam to Tomislavu govorio u ta dva navrata, i tada sam mu rekao da brinem i on mi je rekao da su mu stvari čudne jer je to on mislio da ide drugačije. Ja sam mu rekao pa izgledalo je drugačije. Vidjet ćemo šta će reći i Evropska unija, naravno Nemačka, šta će reći Rusija i Amerika.
kao velike sile, ali ljudi ne treba, ne bi trebalo da budu zabrinuti, mi kao političari treba da budemo zabrinuti, ali ljudi ne treba da budu zabrinuti jer ćemo mi svoj posao zaštite i očuvanja i naše teritorije, našeg integriteta, ali i života ljudi u potpunosti obaviti. Lokalne izbore, što bih komentarisao kao predsednik vlade, lokalne izbore, mislim da su oni pokazali, neke stranke su u jednoj opštini malo jače, u drugoj malo slabiji, samo jedna stranka, rekao bih, svuda gotovo najjača, na jednom mestu gde je grupa građana imala 130 glasova više, mi za razliku od drugih odmah čestitamo i kažemo izvolite, formirajte vlast. To nama pokazuje da moramo sebe da menjamo, da moramo da budemo bolji. I razlika između pobednika i gubitnika je u tome što su gubitnici zadovoljni sa 5, 6 i 7%, a pobednici nisu ni sa 45%. Tako da mi ćemo i u budućnosti sebe da menjamo. A možda ste primetili jednu stvar, da sam bio jedini lider političke stranaka koji nije učestvovao uopšte u toj kampanji. Jedini sam koji nije otišao ni u jedno od tih mesta. Zašto? Zato što mene ne interesuje da li će neko dan ili dva da se hvali u novinama kakvi su mu rezultati, a nasmejao sam se kako su se neki hvalisali svojim rezultatima. Zato što je za mene važno da vidim kako tačno ljudi ocenjuju rad nekoga. I ako u Ožacima dobijete 55%, nije baš uobičajeno da na lokalnim izborima dobijete 55% glasova. Zaista nije uobičajeno. To znači da su ti ljudi dobro radili. I nije slučajno. Mi sad idemo opet u Odžake, Magna ide na proširenje svojih kapaciteta, sve veći broj zaposlenih ljudi, istovremeno sve veći broj asfaltiranih ulica, komunalnog posla dobro obavljeno. Tamo gde nije, tamo ljudi traže rešenja za sebe. I to je nešto što je potpuno prirodno i normalno i ja mislim da je to važno. Ali mi za razliku od drugih nikada nismo do kraja zadovoljni, tražimo greške koje smo počinili, mene kritikuju unutar stranke da je glavni i jedini razlog što nismo svuda imali mnogo više taj da se nigde nisam pojavio i da su to ljudi tumačili da kandidati SNS-a nemaju moju podršku. Imali su, ali sam želeo da ljudi to pošteno odmere. Želeo sam da to bez mog uticaja odmere. I da to bude mnogo, mnogo pošteno. I po tom pitanju dobar posao napravili, sad znamo gde nam je činiti i mnogo više, ali svuda je to da ljudi moraju da se pokazuju i da mora da se vidi šta je to što treba da naprave. Tako da ja mislim da je to važno i verujem da ćemo uvek iz izbora izvlačiti dobre lekcije i narodu omogućiti da učini što je moguće više. Nasmejao sam se kada sam video da neki kažu da su mnogo napredovali, ali vam to pokazuje površnost ljudi koji se time bave. Kažu oporavljena, ne znam, demokratska stranka. Oni su dobili, tamo gde su dobili najviše, dobili su manje nego pre 3 godine u vreme Bojana Pajtića. Ali niko se time ne bavi. Niko ne ume da sagleda gde su kakvi rezultati stvarno bili pre 3-4 godine, nego to je otprilike onako ofrlje, ali ja želim da se svi oporave, da svi budu mnogo jači, jer to će da stvori dobru demokratsku utakmicu i najbolje rezultate za sve građane. Sve o svemu, zadovoljan rezultatima, čestitam svima za koje vidim da su zadovoljni. Ja sam zadovoljan kad su oni zadovoljni sa 6-7%. Ja nikad nisam ni sa 45, tako da čini mi se da to pravi pravo radimo i srećan sam što sam danas otvorio pruge i puteve. Svako neka radi svoj posao. To je moj, rekao bih, najvažniji odgovor za sve njih i time pokazujemo svoj demokratski kapacitet. Ali hoću još jednom da vam kažem, hvala im na svemu što su proizveli posle izbora, iako mi verovatno nije bilo lako i možda me pogodilo prvi ili drugi dan dok nisam razumeo o čemu se radi. Ali te ljude moram da obavestim da sam pre 3 dana imao, da su pre 3 dana bili izbori, pre 5 dana da su bili izbori, bi imao bih 58%. Već sinoć bih imao 61%. Dakle, ukoliko ovako nastave, doteraće me do 2/3 do onoga što sam u Leskovcu dobio. Tako da će to biti prosek za celu Srbiju. Ali, kako da vam kažem, šta hoćete da kažete ovom narodu ovde da ne zna za koga je glasao? Da ljudi ovde ne znaju za koga su glasali? Da treba neko drugi da ih ubeđuje za koga su oni glasali? Ili neko želi da kaže, ej, vaš glas manje vredi? Pa zašto bi glas bilo kojeg čoveka vredeo manje? Zato što možda ima jeftiniju jaknu, džemper, cipele, zbog toga.
A ljudi se mere po svom poštenju i po svojoj marljivosti, a ne po tome koliko skupe automobile, jakne ili cipele imaju. I nije... Nešto ne razumem u tome. Ali kao što vidite, ja želim da napravimo razliku. Mi smo dobili svega 130 glasova manje, 7900 prema 7800 u Zaječaru. Nismo se bunili, poništavali. Čestitamo, prijatelju, izvoli, učini. I imaćeš podršku naše vlade da pomognemo za svako pitanje da Zaječarci dobro žive i bolje da žive. Mi ćemo svoje slabosti da sagledamo i da gledamo da sledeći put pobedimo. A to je pošten i odgovoran pristup, to je pristup pobednika. A gubitnici uvek će u svemu drugo da pronađu razlog za svoje neuspehe, nikada u sebi. Ali dobro je za mene u političkom smislu. Ovo je vlada Zorane Mihajlović i Aleksandra Vučića. Ova sad, to je naša vlada sadašnja. Ona je potpredsednik vlade, to je naša vlada zajednička. Ja neću biti u sledeće vlade. Nisam ja to rekao, nemojte da izmišljate. Ja sam rekao samo da ni reč nisam rekao o tome ko će da vodi vladu. O tome ću da govorim za mjesec dana.